Pozdrav svima, danas igramo Slither Rio. Znači ovo je, koliko je znam, 5. epizoda. I krećemo. Ja sam Stefan YouTuber i play. Šta je ovo? Zašto se uvijek dešava ovaj glupe reklame? Dakle ljudi, evo krećemo. Evo baš malo pre sam igrao pre snimanja i bio mi je skoro 5000. I taman sam krenuo, znači imao sam 5000 i taman pojao sam jednu zmiju koja je imala oko 40.000 skor. Vidite ovdje PewDiePie, kako se to zove, znak. Tako da ljudi, evo konačno nova epizoda Slither Rio. A danas, posle tamo oko 3, izlazi GTA 4, znači prva epizoda GTA 4, tako da, eto da znate. I, ne, za malo. Ne, brate, koliki je ovaj, majko moja. Koliki je ovaj čoveč. Dobro, izvukli smo se. Ne! Da li je moguće? Znači, nikako ne mogu da budem barem na tabeli. Znači, ja sam pokušavao 100 miliona puta i nikad nisam uspio, ali dobro. Znači, ova igrica je stvarno, znači mnogo je dobra, ali i mnogo je teško da se igra. Tako da, eto. Prvi je neki koji se zove Hi. Ima 15.000 samo skoro. Šta je ovo? Dobro. Sad stvarno ne znam šta da pričam u klipu, onako, samo igram. Znači, ja pokušavam, znate šta, ja pokušavam da napravim neku tehniku kako da pojedem druge zmije. Tako da, sad ćemo da pokušamo da pojedemo neku manju zmiju, jer nećemo da napadamo neke velike, jer je mnogo teško protiv tih velikih zmija, tako da, eto. A pazite, vidite ovo, znači, neki koji je drugo mesto čak nema ni ime, što je čudno. Znači, nema ni ime, tako da ne znam šta je ovo. Gdje su više? Aha. Čekaj, sad ću da te pojedem, dođi vamo. Sad, dođi vamo. Ovo je neki predsjednik Amerike. Ne! Pa da li je moguće? Ja ne mogu da verujem. Znači, jedna malecka zmija nas je pojela, čovjek. Eto koliko ja ne znam da igram Slither Rio. Znači, slobodno kažete da ne znam da igram, ja stvarno ne znam, ali dobro, nije važno. Dobro. Gdje su više ove male zmije, sve su neke velike. Evo ga neki Jacksepticeye skin, sad ću da ga pokušam da ga... Dođi vamo bre, gdje bežiš tamo, alo, dođi vamo. Ne! Ljudi, je li ovo moguće? Znači, lik me je pojao, znači, bukvalno ga nisam ni pipnuo i pukao sam, znači, ne mogu da... Ovo je nevjerovatno. Znači, ovo je čovjek, znači, ja ne mogu da... Ja ne znam šta je ovo, znači, nemam totalno sreće.
What the what? Dođi ti mali ovamo, ću te pojedem. Ne, čekaj. Pojedem me. Dobro, ovoga puta sam ja sam uleteo, nije on, nego sam ja sam uleteo. Znači, mene ova igrica mnogo nervira, znači... ja ne znam kako drugi youtuberi igraju igricu, znači mene mnogo nervira ova igrica. Ne mislim da je loša, nego... U stvari je mnogo dobra, ali mnogo me nervira ovo. Kad me pojede neka mala zmija, ja sam veći, znači to me mnogo nervira. Ne. Daj. Znači, totalno nemamo sreće, ljudi. Danas, ne znam šta je ovo. Znači, stvarno ovo je nevjerovatno, nemamo uopšte sreće. Ako uspijem sad da pojedem neku zmiju, to će da bude... Šta radi bre ovaj čovjek? Sad ću da te pojedem, sine. Tamo što sam rekao sad ću da te pojedem, on je mene pojeo. Znači, to je nevjerovatno. Nadam se da neće opet da budu one reklame, jer... Jes, konačno, čoveče, konačno, brate, mili. To, brate, jeste vidjeli ovo? Tako se igra, ljudi moji. To, konačno, brate, 2 zmije smo pojeli. Jes, to, bre. To, ljudi. Ste vidjeli kakva 2 poteza, ljudi. U 2 poteza smo odrali, čekaj. Znači, odrali smo... Dođi vamo ti. Znači, odrali smo 2 zmije u 2 poteza. Ljudi, ovo je bilo ekstra. Sada. To! Yes! To, ljudi, konačno. Imamo sreće. Jeste vidjeli kako sam pojeo ovog lika, ljudi? On je pokušao mene da pojede i ja sam njega. Ne možeš ti protiv mene, brate mi. Ipak sam ja profi za ovu igricu. Šalim se, ljudi. Nisam ja profi, ali... Nadam se, ja mislim da solidno igram. Sad ne znam kako je vaše mišljenje, ali ja mislim da solidno igram. To, sine, bre! Tako se to radi, ljudi moji. Tako se to radi. To! Sada imamo... Dođi vam. Ne! Da li me zezate, ljudi? A da li je moguće? Znači, imao sam toliki skor. Ja. Ajmo da probamo ponovo, ljudi. Dobro, više šta su ovo reklame dosadne, ajde begaj. Znači, ljudi, jel ste vidjeli? Ja ne mogu da verujem. Znači, u 2 poteza smo pojeli, tačnije, pojeli smo 3 one zmije, znači, ja ne mogu da verujem i dalje. Znači, ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Kao što ste vidjeli, pojeli smo jedino one 3 zmije, najveći skor nam je bio samo 556, ali u sljedećem klipu Slither.ia bit će, nadam se, bolje i nadam se da ćemo imati sreće. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidao, ostavite like, share i subscribe. I do sljedećeg videa veliki pozdrav. Ćao!